Danica Crnogorčević, Breskvica, neko srbovanje. Mislim, ljudi, postoje mnogo bitnije stvari. Ne možeš u kući gde nemaš da prehraniš porodicu, da pevaš srpske pesme i da pričaš o slavnoj istoriji i da se baviš gluposti. Mislim, to nisu gluposti, ali za taj trenutak jesu. Znači, kad si u trenutku gde ti kuća prokišnjava, gde nemaš da nahraniš sebe i porodicu, ne baviš se temama veseli se srpski rod. Znači, veseli se srpski rode se peva kada svi odgovorni ovi završe tamo gde završe i kada se sve počisti, onda pevaš veseli se srpski rod. Na kraju, kad imaš krov nad glavom i kad si obezbeđen i kad si u izobilju, pevaš te pesme, pričaš o slavnoj istoriji, jer ti se preci u grobu prevrću kada čuju da ti pričaš o njima, a gde živiš. Nego prvo dostigneš nivo predaka i slavne istorije o kojoj pričaš, pa tek onda pričaš o njoj. A do tada se stidiš sam sebe. Trebao bi da se stidiš ako već pričaš o dedi koji je išao na Solunski front, a ti bežiš od zvučnog topa. A deda ti je išao na granatu, na metak.